Pa bi sad maknu, ništa stanče brate, ništa ma, napucu sam revoluciju. Napucu sam revoluciju, neću ući više nikad. Nikad u životu neću ući, nikad u životu više neću ući na revoluciju. Koka čas kolega. Tako da je. Jel uzimam? Po cenu da prestanem da streamam, kunevam se bogom. Po cenu da prestanem da streamam, kunevam se bogom, neću ući na revoluciju, toliko. Pa lajavi, da nisam otišao, ne bi odbranio ovaj program, ali odbranio sam program tako da me sad zabole kurac i za server i za sve i za sve njih tamo, tako da je. Ko što njih boleo kurac za mene i za pojedine koji smo tu od prvog dana, eto, boli mene kurac. Gdje ti je maska, gdje ti je maska? Napuše kurca, to je to. 5.37, idem na minutu uklavu. Ne duje, ne duje, ne duje, ne